praksa govori, a mislim da neke istraživanja i potvrđuju, da je diskriminacija po pitanju invaliditeta oblast u kojoj smo postigli najveći napredak prethodnih godina i decenija. Pojačava se senzibilizacija dece i mladih na potrebe osoba koje imaju deficit u čulom ili telesnom funkcionisanju, povećava se njihova empatija i kroz ceo školski sistem od predškolskog do univerzitetskog obrazovanja zapravo postoji sistem podrške kroz inkluzivnu nastavu i kroz vršnjačku pomoć i podršku osobama koje imaju, koje su u stanju povećane potrebe. Prvo nam na pamet padne mogućnost da neko saopšti neki ružan nadimak i prevencija je zapravo na najmlađem uzrastu. Ako je i izašla iz porodice, u školi se nekako radi na tome da se dete, učenik dovede u poziciju da uđe u cipele onog drugog, da shvati kako se taj drugi osjeća, gde mora da ulaže više energije da bi postigao jednake rezultate kao osobe koje sasvim normalno funkcionišu i da zahvaljujući tome ne samo da ne izgovorite ružne reči, već da pomogne svom drugaru. Značajan oblik prevencije je i aktivizam mladih koji je u našim školama sve prisutan kroz različite akcije koje organizuju učenički parlament ili učenici u dogovoru sa nastavnicima. Te akcije su obično humanitarnog karaktera, sakupljačke ili se organizuju određene priredbe od kojih se prihod usmeri na pomoć osobama sa invaliditetom. Da ti mutna slika, čorava! Ma još malo se napregni! Hoćeš možda teleskop da izoštriš malo? Hoćeš možda da ti približimo tablu? Imaju savršene vide, uopšte ne žele da sagledaju stvari iz nekog drugog ugla. Koja ironija. Nema potrebe za ismevanjem. Slažem se, oni uopšte nisu ni pokušali da razmisle o tome kako možemo da je pomognemo, već samo nepravedno osuđuju. Hoćeš li da popričamo mi sa njom? Možda bi trebalo. Ajde. Milice, da li si uspela sve da prepišeš što je profesorka pisala na tabli? Ništa ne brini. Evo ti moje svesko, unutra imaš sve informacije. Ne moraš danas da mi je vratiš. Polako, bez žurbe. Hvala. Ja se uvek sama radim i niko mi ništa ne pomaže, a imam jako slab vid. A si otišla možda da proveriš vid? Jesam. Imam i naočare, nego negde sam ih izgubila i ne mogu nigde da ih nađem. Ja sam vidio zelene naočare u slačionici. Da nisu možda tvoje? Verovatno jesu. Pa evo ja ću da idem odmah dole. Ako nisu u slačionici, onda ih je profesor sigurno znao. Evo čekaj, idem ja s tobom. Jako je bitno da mladi budu svesni diskriminacije i jedna od stvari koje imaju visoku vrednost u školskom životu je aktivizam mladih. Kroz rad učeničkog parlamenta, kroz rad učeničkih organizacija, njihove humanitarne akcije se zapravo razvija pozitivan stav prema osobama koje su na bilo koji način drugačije od njih i sprečava se bilo koji oblik diskriminacije.
Super ideja. A da li neko ima ideju kako možemo da joj pomognemo da joj olakšamo rad dok ne nađe naočare? E, mogli bismo da ustupimo mesto u prvoj klupi. Bravo, to je sjajan predlog. A, mogu ja da pomognem tako što ću diktirati šta piše na tabli? Dobar plan. Drago mi je što imam priliku da ti pomognemo i da to ohrabrimo.